Došli smo do te neke, sad da kažem, ajde, završne faze. Dakle, ova podloga od Behaton kocki koja, eto, izgleda prelepo. I eto, nekako dobro napredujemo, ja verujem da ćemo za narednih 10 dana da završimo celi taj potez. Dakle, radi se o onih 250 metara. Krajem novembra bi trebalo da se uradi tu onaj dupli drvored i da se postave klupe, kante za smeće, normalno taj mobilijar, i da to za ovaj, za ovu godinu, za ovu sezonu bude sve, a na proleće da ostane samo ozelenjavanje ovih površina i da ovaj deo zablista. Nadam se da će biti, dakle, mi smo provukli kablove za rasvetu, mislim da će kroz rebalans biti odobrena sredstva da se postavi u ovom potezu, dakle, tih 250 metara i rasveta, i da to bude završeno kako i projektom predviđeno. I to će zaista biti jedna jako lepa celina s ovim zgradama ovde, tržnim centrom i tako dalje. Da, pa uskoro će ova ulica asfaltirati, dakle, ovo će vrlo brzo, za nekih 30 dana, izgledati mnogo lepše, što je svakako dobra stvar. Još jedan deo grada se sređuje, ako se setimo šta je tu bilo, a nije bilo ničega, da ne pominjemo ono i Sava Male, pacovi i ostalo. Dakle, sređuje se još jedan deo grada, što je dobro, i ono što je još važnije, a valjda će se dešavati, ti radovi bi trebalo narednih godina da se nastavljaju, da dobijemo okej i sa jedne i sa druge strane sređen, upravo kao što je ovaj deo, u dužinama od po 600 metara s jedne i sa druge strane.